Ne, da, lagano sam. Jesi srećo? Kako si ljubavi moja? Pa, malo bolje. Evo ti bilo, loše ti bilo, čuo sam jutro si, jel? Da, da. Pa šta, kako, šta ti se desi? Pa slabo, loše sam se osjećala. Ozbiljno. Da. A ti sad i malo bolje? Pa malo bolje, da. Nećeš na sunce, nećeš? Pa hoće malo. Malo. Da ga takneš, malo, mislim, svetlosti. Da, da, da. Da. Idem tamo. Gde ideš? Da malo ležem. Da ležiš malo, jel? Da. Da. A ti? Pa ide malo u kuća. Dobro. Kad ćemo malo da se... Kad ćemo malo? Šta? Pa, pa se družimo. Pa sad se družimo. Dobro si, dobro si. Hvala. Kako se oblačiš sutra? A, sutra je žurka. Hoćeš da obučiš nešto što bi me osvojilo? Pa trebaš ti mene da osvojiš. Pa mislim da me, ono... Da osjetim neku jaku energiju. Da. Pa možda se nešto i desi sutra već. Možda. A? Možda. Možda bi mogli da odigramo nešto, neki basket 1-1. Daj, pusti me, muvam djevojku, koji kurec, papir i sve živo. Sad mi pitaš da li ima papir. Dobro, sutra plešemo tako. Hoćeš kao da plešemo juče. Sutra? Joj, kakav je taj nokat. A voliš da grebeš? Pa malo. Voliš ti? Volim. Dobro. Volim da grebeš. Pa vidjet ćemo onda sutra. Mačka, jo. Jedva čekam sutra. Jo. Yes. Tako je. Evo, idem sad da ležem. Ajde. Ajde. Ćao. Ćao. Ćao.